Direktorka javnog preduzeća Gradska stambena agencija u Zrenjaninu Jovana Ljiljak nalazi se u bolnici sa teškim telesnim povredama na odeljenju otorinolaringologije Zrenjaninske bolnice. 7. januara Jovanu Ljiljak pronašao je komšija na stepeništu ispred svog stana na drugom spratu u teškom fizičkom stanju. Jovanu sam zatekao oko pola 3:03. Probudio nas je pad. Mene je žena pitala odmah šta je to palo. Ja sam izašao ispred stana i zatekao sam je, znači, bukvalno van svesti, krv je curila iz uveta. Nije mi bilo jasno otkud ona tu, pitao sam je šta se dešava, šta se tu dešava, je li ti bolje, je li ti dobro. Ona je bila van svesti, nije znala šta da mi kaže, pitala me samo otkud ja tu. Ja sam jednostavno, šta bi drugao, nego uzeo sam je i gore ka njenom spratu, smo polako, dolazila je sebi i ja sam pitao ispred njenog stana, ona je otključala stan i jednostavno pitao sam je li treba neka pomoć, je li treba nekoga zovemo. Ona je rekla neka, nemoj ništa. Ja sam sve vrijeme bio u čudu, ona mi se zahvaljivala, hvala puno, sve mi je govorila hvala puno. Opet sam se čudio otkud ona u pidžami, u pola 3 noću, 3, da je tako bila u tom stanju. Posle toga, kad sam sišao u svoj stan, čuo sam dugo kako plače. 1.5 do 2 je plakala. Ja posle toga nisam spavao, ali opet nisam čuo ni da je neko dolazio posle, ni da je neko dolazio pre. Nisam čuo ništa, jednostavno to je to. Ne mogu, odnosno više da kažem i da potvrdim šta se tu desilo i šta je tu bilo na kraju. Kako Jovana stanuje na 3. spratu, postoji osnovana sumnja da ju je neko gurnuo niz stepenice ili povredio, ali ništa od toga još uvek se ne može dokazati jer se Jovana ne sjeća samog događaja. Ne čudi činjenica što se ne sjeća s obzirom na povrede koje je zadobila, a to su fraktura lobanje, prelom ruke na 2 mesta i povreda noge. Ostaje na nadležnim organima da ustanove da li je ovo slučajan pad ili napad na Jovanu Ljiljak, koja se jedina drznula da za vreme svog mandata progovori istinu o najvećim dužnicima i neregularnom poslovanju svojih saradnika. Od strane nekolicine zakupaca, Gradska stambena agencija ima taj najveći deo mase nenaplaćenih potraživanja. Ja bih tu izdvojila 3 zakupca, čija masa iznosi oko 300.000 eura i to su InSport sa 10.660.000, Euroshop 9.576.000 i Sportshop 8.374.000. Za ovaj enormni trend rasta nenaplaćenih potraživanja isključivo su odgovorni bivši direktor, kao i njegovi tadašnji pomoćnici, rukovodioci ekonomskog i pravnog sektora, koji su, nažalost, i dalje na radnim mestima i obavljaju tu istu funkciju. Jovana Ljiljak se izveštajem o uočenim nepravilnostima prvo obratila gradonačelniku Zrenjanina, magistru Ivanu Bošnjaku, zameniku gradonačelnika Čedomiru Janjiću, predsedniku Skupštine grada Radovanu Bulajiću, zameniku predsednika Skupštine grada Ljubomiru Stanisavljevu, gradskom veću, načelnici finansija Žani Šahović i komisiji za imenovanje direktora. Kada sam shvatila da nemam potpunu saradnju sa svojim najbližim saradnicima, lično sam se obratila gradonačelniku, zameniku gradonačelnika, predsedniku Skupštine, zameniku predsednika Skupštine, gradskom veću i načelnici finansija. Poslala sam im jedan detaljan izveštaj koji sam u saradnji sa nekim drugim kolegama iz preduzeća sama sastavljala i sa tim izveštajem sam dokazala šta se ovde radilo godinama unazad i objasnila sam zašto mi je vrlo bitno da imam ove informacije. Objasnila sam da gospodin Kojčić ne želi da sarađuje sa mnom, da ne želi da mi dostavi tražene informacije kako bismo poboljšali rad preduzeća i lično sam zahtevala od gradonačelnika i zamolila sam ga da mi da saglasnost da se gospodin Kojčić i rukovodioc ekonomskog sektora, kao i bivši direktori, uklone iz preduzeća. Posle obraćanja svim nadležnim institucijama, Jovana Ljiljak obratila se i našoj medijskoj kući. Televizija KTV imala je hrabrosti da objavi istinu o najvećem dužniku, vlasniku InSporta Nenadu Karapandži, kumu Gorana Kneževića. Jovana Ljiljak takođe iznela je fakte o poslovanju Gradske stambene agencije, pa ostaje pitanje da li je upravo zbog toga i napadnuta.
Ostaje na odgovornosti, sposobnosti i savesti nadležnih organa da otkriju istinu o ovom nemilom događaju. Podršku Jovani za što brži oporavak među prvima dali su Dragan Šašić i Vladimir Cvijan. U nas u urgentnom centru povodom incidenta koji se dogodio u noći između 6. i 7. januara, incident na napad na našu saradnicu Jovanu Ljiljak. Mi iz Republikanske partije ne možemo da prećutimo ovaj nemili događaj. Insistiramo da se počinilac ovog nedela nađe. Nećemo pristati na objašnjenje da se dogodio pad, da je bilo šta, to je napad i tako ga nazivamo i tako ćemo i postupiti prema njemu. Napad na Jovanu Ljiljak nije napad na Jovanu Ljiljak. Napad na Jovanu Ljiljak je napad na demokratiju, sve građane Zrenjanina, na sve građane Srbije. Jovana Ljiljak je mlada dama koja je svoj posao shvatila ozbiljno, ali očigledno zbog nečega plaća cenu. Insistirat ćemo, postavit ćemo rok, postavit ćemo ultimatum da se počinioci ovog nedela što pre nađu, da se izvedu pred lice pravde. Kao podrška danas je sa nama i gospodin Vladimir Cvijan. On će posle ovog razgovora i posle razgovora sa gospođicom Ljiljak otići do našeg SUP-a da se lično uveri da ti ljudi rade svoj posao. Samo ono što mogu da kažem i da poručim svim građanima Zrenjanina. Svaki napad koji se desi, nas ni malo neće pokolebati, nas neće usporiti. Svaki napad će nam dati snagu jer znamo da smo baš zbog ovakvih stvari na pravom putu, da smo na pravom putku izbavljenja Zrenjanina iz robovlasničkog društva. Došao sam danas da pružim podršku našoj drugarici koja je ovde doživjela jedan mučki napad. Ovo jeste dokaz da se u Srbiju vraćaju 90. Ja ću odmah posle ovoga otići u policiju da vidim kako napreduje istraga i smatram da je rok od 30 dana lokalnoj policiji i gradonačelniku Zrenjanina dovoljan da nađu ko je izvršio ovaj mučki napad. Obavestit ćemo sve ambasade, naš pravni tim je na raspolaganju, a u slučaju da se rok od 30 dana ovo ne reši, onda ćemo i doći sa ljudima koji se bave zaštitom ljudskih prava iz Evropske unije da sami nađemo i da sami vidimo zašto se nije izvršila istraga i zašto nije nađen počinilac napada na jednu devojku koja ima 20 i nešto godina. Ovo jeste povratak u 90. ali građani nemaju razloga da se plaše. Ovo je i poslednji napad koji su u Zrenjaninu desio. Hvala. U nadi da će se otkriti istina o ovom nemilom događaju i televizija KTV želi Jovani Ljiljak što brži oporavak.